Ja sam rođen početkom 1948. godine u Zagrebu. Moj otac je bio vojno lice, general, a moja majka je bila lekar i radila je u vojnoj bolnici u Zagrebu, tako da sam ja rođen sticajem tih porodičnih okolnosti u Zagrebu, gde sam ostao da živim do svoje osme godine i posle toga se moja porodica preselila u Beograd i od tada živim stalno u Beogradu. U Zagrebu nemam rodbine, niti imam ikoga, ali se sećam dobro svoga detinjstva. Moja majka je inače poreklom iz Hrvatske, iz Hrvatskog Zagorja, tako da sam taj kraj naše bivše zemlje dobro upoznao dok sam bio mali, ali inače, s obzirom na to da sam došao ovamo još 1956. godine, u punoj meri se smatram Beograđaninom, tako da sam od tada ovde u Beogradu. Pa znate, kako čovek postaje stariji, njemu se sve više javljaju u sećanju upravo one uspomene iz najranijeg detinjstva, to je neko pravilo, kažu. Tako funkcioniše ljudski mozak. Meni se slike iz mog detinjstva u Zagrebu vrlo često javljaju, a zanimljivo je to što se one javljaju na neki način koji ima svoju posebnu logiku koju ja ne mogu ponekad ni da razumem. Javljaju mi se neki utisci, neki zvuci, neke ličnosti, neki mirisi, neke boje, koje ja nikada ne bih razumno i racionalno prizvao u sećanje kad bih želeo nečega da se setim. Recimo, odlazio sam sa svojom pokojnom bakom, sa kojom sam tada živeo najviše, da se kupam kao dete na Savu. I prolazili smo Savskom cestom, odnosno Savskom ulicom, i tu je bila fabrika keksa Kraš, koja i danas postoji. I ta ulica je odisala mirisom keksa koji se pekao i ja tko danas nosim u sebi, recimo, taj miris kao jedno od najjačih osjećanja kad je Zagreb u pitanju. Zatim sećam se jedne izvanredne aleje kestenova, krupnih i lepih kestenova, i meni od tada kao nešto možda najsavršenije što je priroda dala, upravo kesten, kada pukne njegova opna, pa kada on onako sjajan i gladak se pojavi, to je za mene recimo fascinacija sve do danas. Tako da imam čitav niz tih sećanja na detinjstvo, naivnih sećanja, a što se školovanja tiče, ja sam krenuo u prvi razred osnovne škole, ili kako se to u Zagrebu govorilo, pučke škole, i dva razreda sam išao u osnovnu školu u Zagrebu. Ono što je karakteristično, to je da sam ja, na primer, ćirilicu naučio tada već u Zagrebu, na samom početku školovanja, jer smo i bila obavezna u drugom razredu osnovne škole, a ja sam pored toga čitao poznati list za decu, novine, Politikin zabavnik. Tako da sam to naučio u ranom detinjstvu. Vi ste mi pomenuli da imate neke teškoće kada čitate ćirilicu, što je razumljivo, ali evo, ja sam baš u Zagrebu, odakle je sada proterana, to naučio još kao malo dete. Zagreb sam ja zapamtio kao jedan mali, sređen grad, grad koji po svom mentalitetu pripada srednjoj Evropi. Pošto je moja baka bila po majci Austrijanka, ja sam u kući, smo govorili nemački, i bio sam dosta vezan, kažem, za tu evropsku kulturu. I sada, kako se to odražava? Neko bi mogao reći da meni nije ništa ostalo iz Zagreba i tog najranijeg detinjstva. Međutim, ostalo je ponešto. Naprimer, veliki hrvatski književnik
Miroslav Krleža, koji naravno u političkom smislu se pomalo posmatra, pogotovo u Beogradu, kao kontroverzna ličnost, ali svakako jedan od najznačajnijih pisaca bivše Jugoslavije, je recimo pisac kojeg ja jako volim, upravo zato što je on opisivao sredinu i to jezikom koji je meni bio u to vreme blizak. Hoću reći, nešto je u meni ostalo iz tog vremena, što tu celu sredinu Srednje Evrope za mene čini bliskom, i mislim da je to jedna dobra ravnoteža, zato što sam bio uvek u mogućnosti da dobro razumem i tu stranu našeg, da kažem, jugoslovenskog identiteta, koja je svakako bitna i uticala je na mnogo toga što se kasnije događalo u Jugoslaviji. Pa s obzirom na to da u ovoj vašoj emisiji, a im zahvala sam što ste me pozvali da učestvujem, želim da budem apsolutno iskren, jer kad ne bih bio iskren, onda to ne bi imalo nikakvog smisla. Mogu reći da sam ja slučajno upisao orientalistiku. Ne želim da izmišljam neku priču o tome kako sam čitao 1001 noć, pa mi se to dopalo i da sam zato upisao ili neki drugi razlog. Ne, to je slučajno. E sad, jasno, kad kažem slučajno, mora se postaviti pitanje da li slučajnost uopšte u ljudskim stvarima postoji i koliko ima slučajnost. Što sam stariji, ja sve manje verujem u potpuni slučaj. Uvijek je to neko jedinstvo slučajnosti i nužnosti. Uvek i mi vršimo neki izbor, ali da kažem i neki izbor deluje na nas. One godine kada je trebalo da odlučim šta ću studirati, ja sam se nalazio na odmoru, na moru, u mestu Kupari pored Dubrovnika, gde je bilo vojno odmaralište. I tamo sam upoznao dve devojke koje su obe bile starije od mene, jedna samo dve godine, jedna više. I naravno, meni je kao mlađem imponovalo da se sa njima družim. I jednom kad smo tako uveče sedeli, ova mlađa sestra od tih dveju sestara, kad sam joj ja rekao da sam završio klasičnu gimnaziju, da sam učio grčki, latinski, francuski, engleski, da eto iz porodice znam nešto i nemački, kaže, zašto ne dođeš na filološki fakultet kad si već se opredelio životom za učenje jezika i sve što to podrazumeva. Ali, kaže, nemoj upisivati neke od ovih jezika koje si već učio ili donekle naučio ili znaš, nego ima tamo katedra za orientalistiku gde se uče turski, arapski jezik i nešto malo persijski. To bi ti bilo interesantno. Ja sam kazao, pa dobro, ja nisam ni znao šta se tu uči, kako to izgleda. Pa kaže, ne znam, nija baš mnogo, ali imam koleginica i kolega, prijatelja sa te katedre. I to je, kažu, jako interesantno. A pošto to ne znaš i nisi nikada učio, možda bi ti bilo zanimljivo. Evo, kaže ona, ja sam od njih naučila da pišem arapska slova i arapskim pismom. Ako hoćeš, mogu da ti napišem tvoje ime arapskim pismom. Pa ja sam kazao, hajde, napiši. I dobro se sećam, njena sestra koja je pušila čuvene cigarete Niška Drina svoje vremeno, je uzela koverat, uzela kutiju i pocepala, i onda ona meni na kartonu kutije Niške Drine napisala navodno moje ime i prezime na arapsku. Ja sam gledao onako, kažem, dobro. A kaže, naučila sam i indijski alfabet, Devanagari. Ma, kažem, da. Ajde, mogu da ti napišem i na njemu. Napisa ona i na njemu. Ja ostavim to u džep i zaboravim. Međutim, meni je ušlo crv neki, počeo sam da razmišljam, i tog leta sam onda odlučio da upišem orientalistiku, na veliko iznenađenje svojih roditelja i prijatelja. Niko to nije očekivao, svi su očekivali da upišem nešto, kako su oni govorili, normalno, ili pravo ili medicinu, nego ovo je bilo egzotično, čudno. Ali mi nisu branili, rekli su, ako želiš, samo ti to upiši. I ja sam upisao i nisam se nikada pokajao zbog toga, ali najzanimljiviji deo ove priče u tome što sam negde na drugoj ili trećoj godini studija,
kada sam već naravno naučio i da pišem arapski i ne samo to, naučio i više od toga, pronašao taj komad kartona na kome ona napisala moje ime i prezime i video da to nikakve veze sa arapskim pismom nema, odnosno da je ona nešto imitirala oblik arapskog pisma, ali da sa tim pismom nikakve veze nije imalo. Dakle, vidite, tako jedna mala, kako da kažem, konverzacijska epizoda je bila onaj početni impuls da ja počnem o tome da razmišljam, a što je najinteresantnije, to je bila jedna mala prevara, ženska prevara, koja međutim nije imala teže posljedice, već naprotiv, u izvesnom smislu je usmerila i moj budući život i karijeru i kao što kažem, nikad nisam zažalio zbog toga. Ja sam imao sreću kada sam upisao 1966. godine katedru za orientalistiku, da jedan od profesora bude pokojni veliki orientalista Fehim Bajraktarević. On je tada već bio star, ali je iz penzije dolazio i nama predavao jednom nedeljno istoriju persijske književnosti, za koju je bio sigurno jedan od najvećih stručnjaka u bivšoj Jugoslaviji, pa i u Evropi, veoma cenjen. Profesor Bajraktarević je nama držao taj kurs na prvoj godini i način na koji je on predavao, način na koji je on nama uvodio saznanja o istoku i o piscima sa istoka, pre svega persijske književnosti, celokupan njegov nastup i odnos prema materiji koju je predavao, koji je bio veoma originalan i zanimljiv, je, mislim, dosta doprineo da ja poželim da jednoga dana ja budem profesor orientalne filologije, znači neke discipline iz okvira orientalne filologije. E sad, u toku studija, ja sam podjednako voleo, da tako kažem, i turkologiju i arabistiku. Persijski smo mi vrlo malo učili kao jezik. Predavala se persijska književnost, ali iz nekih razloga jezik posle smrti profesora Bajraktarevića se nije ni predavao. Meni je, to može biti zanimljivo za možda za vašu emisiju i za vaše gledaoce, koje je uopšte nešto tu zanimljivo, da sam ja tokom studija najviše zavoleo osmansku klasičnu književnost i naročito divansku poeziju, onu divan širi. Jedan od razloga za to je bio što mi je lektor bio gospodin Kaja Džan, veliki stručnjak i ljubitelj te divanske klasične turske poezije. A drugo, meni se dopadalo to savršenstvo formalno koje je postignuto u jednom jeziku u kombinaciji elemenata turskog, arapskog i persijskog, koje je zaista na neki način odražavalo za mene vrhunac islamske civilizacije u kulturnom smislu, zato što je bilo jedna sinteza ovih glavnih elemenata koji su čine klasičnu islamsku civilizaciju, a to je znači arapska, turska i persijska komponenta, pri čemu naravno ne podcenjujem ni druge. To je prosto bilo, taj jezik sam po sebi je za mene bio umetničko delo, vrlo izražajan, naravno težak i teško razumljiv ljudima, čak i Turcima koji ga ne bi posebno učili, ali mene to sve privuklo i ja sam mnogo zavoleo osmanistiku i divansku književnost. E sad opet nije slučaj, nego sticaj okolnosti odlučio da u trenutku kad sam ja završio studije, ne bude mesta na grupi za turski jezik i književnost, bile su mesta sva popunjena, tu je bila profesor Marija Đukanović, Ljubinka Rajković, znači ugledni turkolozi, a pošto sam želeo svakako da ostanem na katedri, da predajem nešto, da se bavim, proučavam, radim sa studentima, ja sam onda otišao na arapski jezik. I narednih godina sam se mnogo više bavio arabistikom i to lingvističkom arabistikom. Predavao sam, napisao sam udžbenik zajedno sa koleginicom Mitrović i gramatiku arapskog jezika za univerzitet i tako dalje. I više se posvetio arapskom. Bio sam u Tunisu, tamo sam specijalizovao pre izrade doktorske teze i vrlo se vezao recimo za književnost Magreba i Severne Afrike. Ali je ta ljubav prema turskom, prema turskoj književnosti i kulturi kod mene ostala i posle sam došao u situaciju
naravno ne iz naučnih, nego više društvenih i političkih razloga, da se ponovo vratim toj svojoj ljubavi na drugačiji način. Ja, da, to je priča za sebe. Da, to je prvi tursko-srpski rečnik većeg obima. Postojali su neki mali više priručnici za turiste sa malim brojem reči koje sa praktičnog karaktera, međutim nedostajao nam je tursko-srpski rečnik i to je bio problem i tokom studija. Nedostajao je tada nama, pa i sve do danas praktično nedostaje u izvesnom smislu i arapsko-srpski rečnik. I mi smo onda bili prinuđeni da se uglavnom služimo tursko-ruskim rečnicima i tursko-arapskim rečnicima, koji su izvanredni, jer poznato da je ruska orientalistika među najjačim školama i tradicijama u svetu. Pošto je jezik blizak ruski srpskom, mi smo se koristili tim rečnicima, ali to nije bilo idealno. To nam je do duše pomoglo da malo naučimo ruski, ali nije bilo idealno u pogledu onoga što jedan rečnik treba da pruži korisniku. I kolega, pokojni kolega Đinđić i moj dobar prijatelj, turkolog, koji je doktorirao na prozi Jakupa Kadrija Karaosmanoglua, kasnije se okrenuo lingvistici, pa je napravio jedan izvanredan univerzitetski udžbenik turskog jezika. On je došao na ideju da treba uraditi timski, zajednički, jedan tursko-srpski savremeni rečnik većega obima. I onda smo kolega Đinđić, koleginica Mirjana Teodosijević, koja, mislim, još uvek predaje ili je otišla u penziju možda prošle godine, i ja se dogovorili da napravimo takav rečnik. I podelili smo, kako se to kaže, slova i radili. E, sticajem okolnosti, najveći deo posla je izneo profesor Đinđić, jer ja sam, kao što sam vam kazao, više bio u to vreme angažovan na planu arabistike. Koleginica Teodosijević uradila nekoliko slova, pošto je naravno njena glavni predmet turski jezik i književnost, ali kolega Đinđić je izneo taj projekat u najvećoj meri i onda je tursko jezičko društvo Türkdil Kurumu bilo zainteresovano da ga objavi i to je velika sreća, jer bez toga teško da bi rečnik bio objavljen. I on je dugo bio jedini priručnik te vrste. Postojali su određeni problemi koji su i objektivnog i subjektivnog karaktera, zbog čega je taj rečnik bilo teško nabaviti ovde u Srbiji, pa su se dovijali studenti na različiti način, ali on je odigrao svoju ulogu. Međutim, naravno, kako je vreme prolazilo, jezik se razvijao, a i leksikologija je napredovala. Ćerka profesora Đinđića, Marija Đinđić, koja je jedno vreme radila i u našoj ambasadi u Ankari, isto odličan turkolog, je odlučila da, pošavši od tog rečnika, njega preradi i proširi i uradila je svoju verziju rečnika koja je sada najkompletniji. I ponovo je tursko jezičko društvo, Eli Türkdil Kurumu, objavilo rečnik. Pa vidite, ja kada sam počeo da predajem arapski jezik na fakultetu, najviše arapski, donekle sam predavao i turski, ja naravno nisam imao posebnu ideju o tome da ću se ja ikada više baviti nečim što bi se moglo nazvati islamologija, odnosno proučavanjem islama. Međutim, kada sam s jedne strane uočio duboku vezu između filologije i teologije u islamu, s obzirom na to da je Kur'an reč Božija i da je zatim, da je samim tim jezik Kur'ana uzor arapskog jezika i da se onda znači na osnovu tumačenja Kur'ana, naročito onih koja su imali taj filološki karakter, formirane i zakonitosti gramatike arapskog jezika, o tome je kolega Karić najbolje pisao u Sarajevu. Kada sam osetio tu vezu između teologije i filologije u islamu, koja je veoma čvrsta, ja sam shvatio da moram da se upoznam od određene mere svakako i sa
Kuranom i sa određenim tumačenjima Kurana. A onda, budući da sam sticajem okolnosti počeo da predajem i arapsku književnost, a kasnije osnove islamske civilizacije, postalo mi je jasno da je bez poznavanja islama apsolutno nemoguće razumeti suštinu. Znači, ne samo u teološkom smislu i verskom, već u kulturno-civilizacijskom smislu cele islamske civilizacije, književnosti, umetnosti, načina mišljenja, ljudi kojima je izvor identiteta na duhovnom planu Kur'an, odnosno islam. I onda sam počeo više da se zanimam za islam i u toj fazi je to bilo, da kažem, više kulturno-civilizacijski, ako hoćete, filološki, a ne toliko sa aspekta društveno-političke dimenzije koju islam ima, naravno, u muslimanskim društvima. I u to vreme sam se to bavio analizom prevoda nekih delova Kurana. Ja, moje, naravno, nedosanjani san i najveća želja da prevedem Kuran na srpski jezik, i to u jednom naučnom izdanju. Ja sam čak počeo da ga prevodim i objavio sam nekoliko sura u splitskom časopisu Mogućnosti, da vidim kako to izgleda i kako će biti primljeno. I nije bilo loše primljeno. Međutim, upravo negde u to vreme pojavio se prevod Kurana već pomenutog mlađeg kolege, koji inače je doktorirao na Beogradskom univerzitetu, Enesa Karića, sjajnog i teologa i lingviste. Njegov prevod Kurana je zaista bio više nego zadovoljavajući posle Korkutovog prevoda, kojim su se svi najviše koristili. Ja sam smatrao da je u tom trenutku zaista besmisleno da ja pokušavam da uradim još jedan prevod Kurana, bez obzira na to što bih ja sigurno tome prišao nešto drugačije, jer svaki musliman, a pre svega alim ili bogoslov muslimanski, on učitava određeno tumačenje, određen tefsir, određenu egzegezu u taj svoj prevod Kurana, što je sasvim razumljivo. Ali tako je to ostalo. To je jedna strana, što ste rekli, bavljenja islamom, za koju mislim da je neophodna da bi čovjek razumeo ceo muslimanski svet. Mi, nažalost, to sad moram reći, imamo navodnih stručnjaka za islam koji ne poznaju ni jedan orientalni jezik, ni arapski, ni turski, ni persijski, koji islam posmatraju isključivo kao političku činjenicu, a koji imaju pretenzije da tako sa tog uskog polazišta i površnog, učitavajući neke svoje ideje u to ili čak učitavajući i neke potrebe trenutka, smatraju da razumeju suštinu islamskog sveta i uopšte muslimanskog pogleda na život i ponašanja muslimana, što je veoma opasno i štetno, jer ne zato što smatram da su filolozi najpametniji ljudi, već jednostavno kad je reč o islamu, bez temeljnog poznavanja Kurana i arapskog jezika po meni, a onda i svega što iz toga proizlazi, ne može se čovjek kompetentno baviti ni jednom dimenzijom islama, pa čak ni onom političkom, ukoliko je izdvojimo. Zašto navodim? Ja sam vrlo duboko bio u saradnji, vrlo iskreno i prijateljskoj, na obostranu korist sa kolegama iz Sarajeva. Nažalost, promjena i moga težišta bavljenja islamom je koincidirala, poklapala se sa promjenom ukupnih društveno-političkih odnosa u Jugoslaviji, gde čovjek ne može kao pojedinac to da izbegne. I onda su se stvari izmenile na način koji možete pretpostaviti. Razlog je bio raspad Jugoslavije. Za sve nas Jugoslovene u to vreme, to je bila kapitalna činjenica naših života. Odnosno, proces postepenog razbijanja Jugoslavije je uticao na naše sudbine i u tom smislu da smo to donelo određene promene i u našim profesijama, onim čime smo se bavili i onime što je dati trenutak tražio da uradim. To je uticalo da ja, koji sam nešto više znao od proseka drugih ljudi ovde u Srbiji o islamu, a onda naravno i o Turskoj kao državi,
jer sam taj jezik predavao i književnost i bavio se kulturološki i bio u Istanbulu, Ankari, da ja budem zamoljen od strane onih koji su tada vodili tu kadrovsku politiku, da prihvatim mesto ambasadora u Turskoj, jer se smatralo da će neko ko bolje, dublje, izvorno poznaje Tursku i turski jezik i ljude i politiku, moći od jednog karijernog diplomate opštega tipa da bude uspešniji u teškim trenucima naših bilateralnih odnosa, jer se zna da su postepeno od kraja 80. i početka 90. godina, naročito od trenutka izbijanja rata u Bosni i Hercegovini, naši odnosi sa Turskom, koji su bili izvanredni ranije, od još vremena kralja Aleksandra i Mustafe Kemala Paše Ataturka, počeli da klize nizbrdo. Zna se da je Turska kao deo svoje politike zvanično i podržavala muslimane u Bosni i Hercegovini, kasnije i Albance na Kosovu i Metohiji. I bilo je važno održati odnose sa Turskom, ne prekidati ih, održati taj kanal komunikacije, zato što i u Turskoj, a i u Srbiji, to mogu da kažem, oduvek je postojala svest da su to dve države i dva naroda koji su veoma bitni jedan za drugo. Neki su mislili da u Turskoj više ne postoji zanimanje ni za Srbiju, ni za bilo šta srpsko od trenutka kad se raspala Jugoslavija. To je bilo vrlo pogrešna procena koja se i pokazala kasnije, jer turska politika je ozbiljna politika i bez obzira na to što je glavnim tim svojim kanalom ona u tom trenutku podržavala one koji nam nisu bili prijatelji, sve vreme se osjećalo da Turska ima duboko uvažavanje za Srbiju kao bitan faktor na Balkanu, da shvata da na Balkanu ne može da realizuje ni svoje interese ukoliko to radi protiv interesa Srbije. I samo se čekalo da se rat zaustavi pa da se ponovo krene u obnovu odnosa i tako je bilo. Ja pamtim da je turska delegacija na čelu sa tadašnjim podsekretarom za spoljne poslove Alim Tuiganom bila prva delegacija koja je posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma došla u Srbiju da ponovo podignemo odnos na onaj nivo koji je postojao pre toga. Ovo vam govorim zato što je razlog zbog kojeg sam ja počeo više da se bavim i islamom u ovom sociološko-politikološkom smislu, a i razlog koji me odveo u Tursku kao ambasadora, upravo bio ta velika promjena koja se dogodila, raspad Jugoslavije. Da nije došlo do toga, ja verujem da bih ja ostao u svom kabinetu na filološkom fakultetu, da bi se i dalje bavio arapskim jezikom, književnošću, predavao studentima, išao na naučne konferencije i da nikada ne bih zagazio nogom na tle diplomatije i ušao u tu avanturu. A onda kada sam ušao, onda se to posle nadovezivalo na određeni način i imalo, dobilo je neku svoju logiku i neki svoj zamah i svoju inerciju. Za mene je prednost u tome bilo što sam ja odlazio da budem ambasador ipak u jednu državu gde čiji jezik i kultura su bili predmet mog naučnog interesovanja, tako da sam ja uvek taj diplomatski rad doživljavao i kao bolje upoznavanje sa Turskom kao državom i sa svim onim što Turska podrazumeva. Ne znam da li imamo vremena, ali ja ću reći ukratko. Moje uspomene iz Turske, iz tih teških dana od 1994. do 1999. godine, kad je moja diplomatska misija bila izuzetno teška, na ljudskom planu, na porodičnom planu, su veoma pozitivne. Ja nosim izvanredne uspomene i o Turskoj i o turskim, o ljudima u Turskoj, o načinu na koji su se ophodili, a inače zna se i Bogu hvala, to se sada sve više otkriva kroz intenzivnije kontakte i putem turizma i na druge načine, mi smo narodi koji su objektivno veoma bliski. I ta strana je ono što je učinilo da moj boravak i meni i moje porodici, recimo mojoj deci, ostane u najlepšem sećanju. Primera radi, moja deca, naravno ćerke, dve su tada krenule u osnovnu školu u Turskoj, doduše u francusku školu, ali su im drugarice i drugovi uglavnom bili Turci. I one su zadržale uspomeni taj deo svoga detinjstva u vrlo svetlim bojama. Kasnije sam ja bio ambasador pri Svetoj stolici u Vatikanu, pa sam bio sad u Parizu, ali tu su one već bile samostalne i odrasle.
Ali u Italiji su takođe išli u italijansku školu. Bili smo 6 godina u Italiji. Italija bi trebalo po nekom rezonu da bude nama bliža, jeli, kulturno, kao evropska država, još su i moje čerke italijanski znale. Verujte mi da su one održale do danas više kontakta preko društvenih mreža sa nekim svojim drugovima i drugaricama iz tih prvih razreda osnovne škole u Turskoj. Našli su se naknadno, pa su ponovo uspostavili kontakt, nego što imaju s ovima iz Italije. Dakle, to je jedna ilustracija životna, ne zato što ja govorim u vašoj emisiji, pa bih želeo da stvari ulepšam. Drugim rečima, ja imam dobre uspomene, neću govoriti ovde o tadašnjim političkim odnosima, sve se zna kako je to bilo. Turska je na početku pokušavala da odigra konstruktivnu ulogu u tom smislu da se zaustavi, spreči raspad Jugoslavije. Ja se dobro sećam da je, ne znam sada tačno ko je, ali jedan turski političar je na tome naročito insistirao. Međutim, događaji su krenuli svojim tokom nezaustavljivo i to se naravno nije moglo promeniti, ali mislim da je to nešto što je za ovaj trenutak manje bitno, mada naravno ne smemo zaboravljati istoriju ni onda kada bismo možda to želeli, međutim meni to nije bilo u prvom planu ako razmišljamo o sećanjima na Tursku, ne mogu govoriti detaljnije, ali evo reći da ću vam jedan eto mali detalj ako ima vremena. Vi znate za list Jeni Šafak u Turskoj, svakako to je jedan islamistički, izrazito islamistički list, koji i u jedno vreme je bio Akit i Jeni Šafak, koji su bili dosta čitani u Turskoj, naročito u nekim sredinama. I oni su razumljivo u to vreme krajnje negativno pisali o Jugoslaviji, a posebno Srbima. Ja sam to pratio jer sam ja svakog jutra imao na stolu gomilu turskih novina. I odlučio sam bio da odem u tu redakciju Jeni Šafaka i da razgovaram sa njima, da pitam zašto to tako radite i o. Svi su mi govorili da to nema smisla nikako. Kaže, pa ne, pa to su, kaže, ekstremisti, to su fundamentalisti, nemaš s njima šta da razgovaraš, nema svrhe. Ja kažem, ja mislim da ambasador ponajviše treba da razgovara sa onima koji ne misle kao on, a ne kao sa onima koji misle kao on. To je zadatak diplomatije. A i lično me zanima da vidim te ljude kakvi su, šta oni imaju u glavi kad tako pišu. Jer tu su pisane monstruozne stvari koje su apsolutne laži. Druga je stvar što sam ja znao da oni ne mogu imati stav koji je moj i da imaju afirmativan odnos tada prema Srbima i Srbiji. Ali ovo je prelazilo sve granice. Čak je postajalo kontraproduktivno, delovalo je kao karikatura. I ja sam otišao, našao sam adresu, otišao sam u tu redakciju. Ne sećam se tačno kako se prezivao tada glavni odgovorni urednik, tu je gospodin, mislim, Kara Osmanoglu, ali nisam sasvim siguran. U svakom slučaju, ja sam otišao, oni su, kad je moja sekretarica zvala, bili iznenađeni, pa su 2-3 puta pitali, pa je li to Jugoslavija bio, kad će se mi da, kažem, a, on, dobro, kaže, u redu, buru. Otišao sam ja tamo i primio me on ovako uljudno, dao mi čaj, sve, ali malo uzdržano, nije mu bilo jasno šta ja tu tražim i šta hoću. E sad vidite kako je tekao razgovor. Mislim da je to indikativno, da je to ta strana, unutrašnja strana i diplomatije koja može da osvetli više naše odnose nego recimo na formalna strana diplomatije. On je prvo mene pitao dakle sam, šta sam i tako dalje i u čemu je stvar. Ja sam kazao, ja sam primetio da vi u kontinuitetu pišete veoma negativno o našem narodu, našoj državi. Vi ste ugledan list, mnogo se čitate i naravno meni je žao zbog toga, to je loša propaganda i nije dobro za odnose i tako. Pa nije, kaže on, mi ovo prenosimo vesti, kad ne... Rekam, da kažem, jedna je stvar prenošenje vesti, a druga je stvar selekcija tih vesti i onda izmišljanje stvari koje nisu tačne. Jer, kažem, izvinite, ali nažalost vrlo često kod vas se objavljuju tekstovi koje je moguće odmah činjenično demantovati, jer nisu tačni. I mene čudi zašto vi kao ugledan list dozvoljavate to sebi, iako, insistirao sam, ja uopšte nemam iluziju da vi treba pozitivno da pišete o nama, to je nemoguće. Ba biste svrstani na ovu stranu, ali zbog svega mislim da to nije dobro. Pa on kaže šta, na primer, tu ima, pa ja sam mu naveo
neke primere toga. Kaže on, dobro, pa ne znam, ali vi vidim govorite dobro turski, ja sam naravno tada govorio bolje nego sada. Pa govorim, ja sam ustudirao i tako. A kaže, a zašto vi sad mislite da bi mi trebalo da menjamo nešto? Pa kažem, pre svega kao muslimani bi trebalo da promijenite. Jer znate, u Kuranu, kažem, pa sam nešto citirao iz jedne kuranske sure, neke ajete. O laži, kako se ne smije lagati, kako pred Allahom posle to sve, svako nosi svoj teret i ne može jedna duša da nosi teret druge, ako neko, i tako dalje. No, pa kaže, vi ste čitali Kuran? Pa kažem, jesam, naravno. Čitali ste na arapskom? Kažem, jesam. Pa jel znate još nešto? Pa kažem, znam, ja mu onda proučim još neku suru. A, kaže, dobro, a šta, jeste razumeli vi to? Što ste sve to razumeli? Ja sam mu rekao, znate šta, ja sam pročitao, a Allah bilir, on zna da li sam razumeo. To ne zavisi od mene. Ja sam razumeo koliko sam razumeo, koliko mi je dato bilo, ali Allahu alem, kažete, on, ja to, a Srbin ste vi, jesno. I pročitali ste, kažem, jesno. Pa vi niste neki loš čovjek, kažem. Pa kažem, ne znam, ali jednostavno tako, aha, pa dobro, kaže, lepo, vidite da. E, sad šta? Naravno da je Jeni Šafak nastavio da piše negativno sebe, ali sam primetio da su počele da izostaju te laži i te najveće optužbe posle ove moje posete, što hoću reći da je moguće odgovarajućim ljudskim i diplomatskim pristupom postići mnogo toga, a za to je potrebno poznavanje i kulture i jezika i u krajnjoj liniji potrebna je ljubav prema ljudima i prema toj zemlji u kojoj si. E, to je bila moja prednost u Turskoj. Zbog toga sam ja imao uvek jako dobre odnose čak i sa onima, recimo u Ministarstvu spoljnih poslova, gdje bi se očekivalo da nešto budu grubi prema meni ili ne. Naprotiv, ja uvek odajem priznanje turskoj diplomatiji koja je, nadam se da i sada, bila je tada jedna od najboljih diplomatija koje sam ja poznavao. Oni nikada moj položaj nisu učinili svojim ponašanjem težim od onoga nego što je on prirodno bio. Čak su mi i pomagali da lakše prebrodim te teškoće. Primera radi, evo još to, imam ja mnogo naviru te uspomene, pa ja mogu dugo, ali ne bih hteo da opterećujem ni vas, ni vaše gledalce, sigurno imate ograničeno vreme. Jednom sam odlazio u Ministarstvo spoljnih poslova, koliko se sećam, kod poznatog diplomate, sad je on dugo već u penziji, ne znam da li je živ, volio bi da jeste, Ali Hikmet Alp, koji je bio u stvari koordinator turske politike za Balkan, iako je već bio u penziji. I bio je tu još jedan njegov kolega, kao šef te direkcije. I ja sam došao, a to je bilo vreme bombardovanja Jugoslavije, u stvari najviše Srbije, i Beograda, gde meni sin tada bio i deo porodice. Ja sam naravno svake noći osluškivao, tražio vesti o tome šta je bombardovano, šta je srušeno u Beogradu. Naravno da sam bio umoran i napet. I došao sam, ali kad dođeš kao diplomata, moraš da se osmehuješ, da budeš ljubazan, da razgovaraš i o temama kako je vreme u Ankari, ako te to uopšte ne interesuje s obzirom na to šta ti se dešava kod kuće. Ja sam tako došao i počeli smo razgovor i onda su oni meni nešto rekli što ja nikada neću zaboraviti. Kli su, gospodine ambasadore, ekscelencijo, već kako su se obratili, želeli bismo nešto da vam kažemo i nemojte nam zameriti na tome. Mi sasvim dobro znamo šta vi sad osjećate prema nama. Da je situacija obrnuta i da smo mi napadnuti i bombardovani, isto to bismo mi osjećali prema vama. Dakle, nemojte se suviše truditi ni da budete ljubazni, ni da ne pokazujete svoje osjećanja. Mi to sasvim dobro razumemo. Mi ćemo vas, kaže, zamoliti samo jednu stvar. Ja sam pitao šta to? Kad ovo prođe, kaže, sve jednoga dana prođe, i kad se vi vratite u svoju zemlju, mi bismo vas molili da svojim autoritetom i u svim kontaktima pokušate da utičete na to da među svima ovima koji su sada protiv vas i koji su vas napali, se ne ljutite najviše na nas, Turke, zbog toga što smo Turci.
jer ima mnogo drugih koji su za ovo odgovorniji nego što smo mi Turci. Ako to možete, bili bismo vam zahvalni. Da ne budete, kaže, više ljuti na nas samo zato što smo mi Turci. Ja sam rekao, to sigurno mogu obećati i to znam. A vi znate šta se poslije dogodilo, mi smo vrlo brzo oprostili, da tako kažem, svima koji su nam naneli zlo, a sa Turcima čak smo razvili veoma, veoma dobre i sadržajne odnose danas. Tako da je taj odnos bio u diplomatiji mojoj u Turskoj, možda sam ja kroz neke anegdote pokušao to da osvetlim, nisam želeo da u ovakvoj emisiji govorim u nekim terminima diplomatske frazeologije ili kurtoazije, već ono što sam osjećao zaista kao suštinu. Pri svemu tome ja sam naravno radio svoj posao i na formalnom planu zastupao interese svoje. Ja sam imao tri mjesta gdje sam službovao. Ja sam kao ambasador ukupno bio 15 godina na trima mjestima. Eto, tako sam od profesora univerziteta, a nikada nisam napustio formalni univerzitet, postao i diplomater, ipak ako si 15 godina ambasador, nisi karijerni diplomata, ali postao si diplomat. Ne može se upoređivati to zato što su to tri potpuno različite diplomatske destinacije. Drugo, okolnosti su bile drugačije u svim trima slučajevima, tako da ne mogu reći šta mi je bio najveći izazov u diplomatiji. Meni je prvo bilo važno da shvatim samu bit diplomatije i koja je uloga diplomatije i kako diplomata treba da se ponaša, i to je meni to, zaista pod pritiskom sam to naučio u Turskoj, pod pritiskom tih teških okolnosti. A ako krenem od Turske, diplomatski gledano, najveći izazov je bio taj da se Jugoslavija, kasnije Srbija, ali Jugoslavija je tada bila, i Turska ne udalje suviše zbog trenutnih okolnosti. I drugo, borba protiv prosto neverovatne količine lažnih informacija, onih fake news koje se uvek pojave kada dođe do rata, uvek se kaže da istina je prva žrtva rata, da se borim protiv toga da kako ne bi u turskom javnom mnjenju to ostavilo suviše traga negativnog u odnosu na Srbe. Međutim, na sreću moju, to nije ostavilo traga, jer većinu ljudi uopšte nije interesovalo to šta piše, to je moralo da piše, a ljudi se ponašali sasvim normalno u svakodnevnom životu u Turskoj. Ne govorimo o nekim političkim elitama ili ljudima koji su neke određene ideološke orijentacije, nego generalno narod, nije to suviše uticao. Dakle, to je bio glavni moj izazov, da pokušam to da objasnim, ne da promenim tok istorije, jer to je nemoguće, ali da nekako ti odnosi ostaju u jednom diplomatskom kanalu koji je omogućio da se kasnije ponovo vrate na onaj široki kolosek. Kad je, ili tu je bio rat, i onda je sasvim razumljivo, da ne govorimo o kosovskoj krizi, bombardovanju. Ja sam recimo imao jedan zadatak, otvoreno ću sad reći, možda će to nekome smetati u Turskoj. Smatrao da Turska greši kada daje apsolutnu podršku Albancima na Kosovu i Metohiji u zalaganju za nezavisnost Kosova. To je politika koja se nastavlja do danas. Imajući u vidu činjenicu da, kao što znate, na Kosovu i Metohiji je zvanično živelo jedno 15.000, a nezvanično, ja mislim, i više pripadnika turske nacionalne manjine, naročito u Prizrenu, Mamuši, tako i nekim drugim krajima. Ja sam te mnoge ljude lično poznavao. To je bila jedna vrlo kultivisana, ovako intelektualno moderno profilisana grupacija, populacija. Ona imala mnogo odličnih književnika, ja sam čak prevodio njihovu poeziju, odlazio često dole na Kosovo i Metohiju i u turske sredine, imao lične prijatelje. Tako da sam ja znao da Turci na Kosovu i Metohiji uopšte nisu bili oduševljeni perspektivom albanizacije Kosova. Naprotiv, oni su stalno govorili, mi znamo kako će to biti ako Albanci zavladaju Kosovom, jer oni su narod koji je u jednom usponu, uzletu, sad već možda više ne toliko, i oni su skloni albanizaciji, naravno, svih onih koja, pogotovo muslimana, jer se to onda čini još lakše, pa vi znate, ima mešovitih brakova, neki ljudi nisu tamo ni svesni da li su Albanci ili su Turci i tako. I ja sam
govorio svojim turskim sagovornicima, vodite računa o tim ljudima, oni računaju na vas. Vi ste njihova matica. Obratite pažnju na to šta oni misle kada svoju politiku uobličavate u odnosu na Kosovo i Metohiju. Međutim, znate kako Turska je velika država. Ona ima svoju veliku državnu politiku. Ocenjeno je da je u datom trenutku korisnije za tu ciljeve turske politike da se podrže Albanci regionalne. I na neki način su žrtvovani ti kosovsko-metohijski Turci. Ja sam to govorio, to mi je bio jedan od zadataka, ali naravno ja sam osjećao često kod sagovornika da oni misle kako je to samo neka moja taktika diplomatska, što bi bilo i razumljivo, da ja zato što postoje ti Turci i postoji problem, želim to da eksploatišem, da valorizujem kao argument, što je tačno. Međutim, mislili su da taj problem nije takav zaista. Ali delegacije, deputacije Turaka sa Kosova i Metohije su dolazile povremeno u Ankaru, naročito u parlament, i tražilo prvo od Turske da se uvaži njihovi stavovi i da se ne preteruje u podršci Albancima u vezi sa stanjem na Kosovu i Metohiji. Tu ima inače izvesne krivice iz srpske strane u odnosu prema tim Turcima na Kosovu i Metohiji, gde su ih neki naši ljudi koji nisu razumevali stvar tretirali sve kao Albance. Ali suština je bila da je Turska dala podršku tom albanskom zahtevu za nezavisnost i na kraju bila jedna od prvih država koje su priznale Kosovo. I ja sam znao da će to tako biti, to je veliko državna politika, ona žrtvuje tu manjinu i njima je govorila mi ćemo srediti posle vašu situaciju sa Albancima, samo se ovo završi i morate stati u red sa njima, a protiv Srba pa ćemo mi. Ovi su znali da to ne može posle se sredi s Albancima, kao što vidite i danas, da oni ne slušaju ni neke druge velike sile. I onda je došli poslednji put jedna delegacija sa Kosova i Metohije, otišla u parlament i rekli su otprilike, prvo su meni preneli, zato što su posle došli kod mene u ambasadu, mi smo sada rekli, pošto izgleda da vi ili nećete, ili ne želite, ili ne možete da prihvatite naše argumente, mi bismo vas kao svoju braću molili da u svojoj velikoj zemlji pronađete neki prostor kuda ćemo mi da se iselimo i da emigriramo ukoliko Kosovo postane nezavisno, jer mi znamo šta će posle uslediti i kakva će naša pozicija biti. E sad su se ovi malo iznenadili i ja sam onda sreo tadašnjeg predsednika spoljnopolitičkog odbora Turskog velike skupštine, Turskog parlamenta. On je gore sa Crnog mora, bio je jedno vreme i ministar spoljnih poslova. I on je meni rekao, na jednom prijemu, kaže, ambasador, ja vama dugujem izvinjenje. Ma zašto? Pa kaže, mi smo svi smatrali da je to isključivo vaše diplomatsko lukavstvo, odnosno vaša argumentacija kojom želite da utičete na naše ponašanje, ali mi smo evo ovo doživeli. Očigledno je da ste vi bili u pravu. I kada sam imao oproštajnu posetu kod pokojnog ministra Ismaila Džema, velikog intelektualca i sjajnog čoveka, imao sam s njim odličnu saradnju i zaista ga veoma uvažavam. Na kraju on je mene pitao imate li vi sad ambasadore nešto da nam poručite u vezi sa odnosima. Kažem, znate šta, sve je vama manje više jasno šta da poručujem. Sve vreme smo sarađivali. Ali bih samo želeo da vam kažem jednu stvar. Turci na Kosovu i Metohiji, posle svega što se dogodilo, oni treba da budu sad vaša manet i oni treba da budu na vašoj savesti. To je jedino što bih želeo da vam poručim. A on mi je kazao, gospodine ambasadore, rekli ste mi najtežu stvar. Da kažem hvala. I tako se završio naš razgovor. A slušajte, ekonomski, ja nisam stručnjak, sasvim je sigurno da postoji obostran interes za razvoj ekonomskih odnosa i oni u krajnjoj liniji već odavno dobro napreduju, tako da se recimo čak u Sarajevu ljute da Turska više ulaže u Srbiju koja je neprijateljska nego u neki, u Sarajevu, ne kažem svi, nego u Bosnu i Hercegovinu i ti odnosi su sada uzlazno i putanji i moje je mišljenje da je to jako dobro. Pa na opštem planu poboljšanje odnosa je isto tako značajno, jer znate, gledano da tako kažemo, kroz ceo tok istorije, transistorijski,
neke daleke mete, daleki strategijski ciljevi turskog i srpskog naroda teško da mogu biti isti, teško da mogu da se poklapaju. Kroz istoriju se to ispoljavalo katkada na jedan drastičniji način, katkada manje. Međutim, ja nešto nazivam takom velikom taktikom, ne samo strategija da postoji u diplomatiji, nego postoji i velika taktika. Velika taktika dovodi do toga da kroz više decenija, recimo, narodi koji u načelu nemaju podudarne strategijske interese, mogu ostvarivati uzajemno korisnu saradnju ako se za to opredele, jer konjuktura, okolnosti u širem smislu to nalažu. A uvek je bolje, nego da bude gore. I sad imamo jednu takvu fazu. Recimo, od kraja Prvog svjetskog rata pa sve do 90. godina, Turska je bila izvanredan partner Jugoslavije. Ja sam, recimo, imao sreću da prevodim razgovore turskog premijera Demirela, ali tadašnjeg premijera, 1970. godine sa Josipom Brozom Titom na Brionima. A posle sam tom istom Demirelu, evo ovde gore imate, mislim, i negde fotografiju, ja sam Demirelu predao akreditive kao ambasador Jugoslavije 1996. godine. I onda sam ga podsjetio na tu njegovu posjetu, odnosno pitao ga da li se seća, jer je mene Demirel na onom kraju razgovora upitao: ambasador, imate li nešto sad da mi kažete ovako lično, i to je sad je prilika. Pa ja sam rekao: vi ste veoma značajan čovjek u mom životu bili. A on kaže: zašto, jel sad zato što ste predali akreditive? Ne, ne, samo zato. Kažem, onda sam rekao kako sam ja prevodio kao prvi svoj posao sa turskim jezikom njemu i njegovoj supruzi, pokojni, na oboje su pokojni, razgovore tad na Brionima, i podsjetio sam ga i onda smo o tome malo razgovarali. Hoću reći, ja sam od tada to pratio i smatrao da je jako dobro da odnosi budu najbolji što je moguće. Jer, kažem vam, od kralja Aleksandra i Ataturka do 90. godina bili su odlični. U Turskoj su ljudi govorili nešto što je mene iznenadilo. Kažu: mi imamo dva iskrena prijatelja, Pakistan i Jugoslaviju. Zašto su govorili baš Pakistan i Jugoslaviju, ne znam. Dobro, za Pakistan bi mi bilo jasnije. Ali i Jugoslaviju, uvek su navodili. I čak u početku jugoslovenske krize Turska je nastojala, Bülent Ecevit, naprijed, nastojala da se ponaša tako da ne doprinese raspadu Jugoslavije. Ali dobro, to je prošlost. Henry Kissinger je rekao da ima smisla samo prošlost koja se dogodila, a prošlost koja se možda mogla dogoditi nema značaj. Ali ja uvek mislim da je o tome treba razmišljati, jer ta prošlost je posljedica naših pogrešnih ili ispravnih odluka. E, tako i danas. Danas smo ušli u jednu fazu konjunkture gde se očigledno u Ankari, pre svega, jer to više zavisi od Ankare, objektivno Turska je veća, jača država i tako, više zavisi kakav će ton biti u odnosima, a u Beogradu je tako uvek bilo, se ocenjuje da odnosi treba da budu dobri. I po mom mišljenju, to je svakako na ekonomskom planu prvenstveno, a onda i na političkom, kroz jedan promenjeni pristup, pre svega predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, problematici prostora Zapadnog Balkana i bivše Jugoslavije, sada u jednoj pozitivnoj fazi. Mogu vas podsjetiti da je počitno po negde s početkom 2000-ih godina sa turske strane, bar po moje oceni, postojala ideja da se to može malo brže i možda da kažemo i grublje rešiti kroz nešto što bi bilo tursko posredovanje između Srba i Bošnjaka i tako dalje. Ali način je bio takav da se kroz to moglo prepoznati da je Turska ipak advokat Bošnjak. I naravno to nije moglo funkcionisati. A dobro, to je čuveno pitanje koje se postavlja, ne, ja uopšte ne mogu unazad da zamislim nekakve druge odluke moje koje bi bile sa stanovišta ove naknadne pameti današnje, bi me vodile nekim boljim putem. Ja tu inače mislim da koliko čovjek sam vrši svoje izbore, toliko se oni vrše i od ozgo, a i raznim okolnostima. U mom slučaju ja mogu u ovoj fazi života i porodično i stručno i u svakom pogledu, usuđujem se reći i na moralnom planu, premda se tu neki neće složiti, da mogu da budem miran i da u tom smislu zaista ne bih ništa menjao. Se bojim, kad bih pokušao promijenim, da bih ja nešto gore uradio od onoga kako mi je život tekao. Pa neće to biti profesorska poruka toliko, ali možda jeste zato što proizlazi iz više decenija
moga rada sa mladim ljudima. Ona bi mogla reći, moglo bi se reći da je čak filozofska, iako ja nemam nikakve pretenzije da sebe smatram nikak bilo kakvim filozof. Ja posmatram mlade ljude i ljude srednje generacije u Srbiji, a mislim da je slično i u drugim delovima bivše Jugoslavije, a možda čak i šire od toga. Uz neke razlike, možda od sredine do sredine, ali smatram da je osobina značajnog broja pripadnika srednje generacije, mlađe generacije, nešto što sam ja krstio i nazvao terminološki kao potencijalno produktivni cinizam. Naime, ljudi mlađi naravno od mene, mnogo, eto na nivou moga sina koji ima 43 godine i mlađi od njega, a ja ih pratim koliko mogu, oni su postali prilično cinični. Naime, oni vrlo teško prihvataju bilo kakve ideološke priče. Oni će jako teško poverovati nekom spasiocu koji ima ideju da spase ili državu, ili naciju, ili ceo svet. Oni su videli da su takve ideje obično dovele do suprotnih rezultata, odnosno do tragičnih rezultata, a da su vrlo često u pitanju bili lični i to interesno orijentisani projekti, bez nekakve želje da se doprinese opštem dobru. I oni su zato postali u tom smislu cinični, vrlo teško prihvataju takve priče ideološke, što je po meni u načelu jedan dobar pozicija za start, dobra startna pozicija. E sad, taj cinizam u suštini je na nekom raskršću, to njihovo stanje duha danas. Sa tog raskršća oni mogu da krenu u dvama smerovima. Jedan je smer da potonu u potpuni nihilizam, da potonu u beznađe, da ih više ništa ne interesuje, da se odaju ovim raznim porocima, lakim zabavama, onome što se naziva potrošačka kultura. Jednom rečima da krenu uništavilo u jedan život koji nema nikakvog sistema, koji se ne zasniva ni na kakvim vrednostima, sistemu vrednosti. I to bi naravno bilo loše i takvih primjera ima, tim više što mlade ljude, jedan, rekao bih, globalni plan, u koji neću da ulazim, jer nisam pristalica teorije zavere, ali je sasvim očigledno da na globalnom planu se većina mladih ljudi gura upravo u tom smeru. Ako to konkretizujemo, ja nikada neću da govorim da mi, to neki kažu, to se olako upotrebljava, moramo se okrenemo od prošlosti, gledamo u budućnost, da zaboravimo prošlost. To su fraze. Vi znate da na bivšem jugoslovenskom prostoru prošlost još uvijek nije prošla. Prošlost još uvijek traje, ona nije završena. Mi živimo u nekim elementima prošlosti. Znači, ne može se to odbaciti, niti eto, odjednom odlučiti da te to ne zanima. To je ugrađeno, recimo, u obrazovni sistem. Ako vi na nivou bivše Jugoslavije imate 5 obrazovnih sistema u kojima je odnos prema nekim bitnim činjenicama iz naše skorije ili ranije prošlosti dijametralno drugačije protumačen, uglavnom konfliktno, kako onda možeš očekivati neko približavanje. Znači, ljudi su tome izloženi stalno i ne može se to zanemariti. Ali smatram da ima dovoljno, inšallah, mogućnosti već da mladi ljudi krenu svojom glavom i da u tom smislu zaista vide ko je zajednički njihov interes za nekakvu budućnost, uvažavajući sve to što je bilo, jer znate, stari Rimljani su govorili da je istorija učiteljica života i to je verovatno tačno, mada retko ko od istorije nešto naučio. A ja kažem da, ali ne treba da bude tamničarka života. Znači, učiteljica da, ali ne tamničarka da utamniči, da zatvori ljude u neke predstave, interpretacije istorije koje su često različite. Dakle, poruka meni je ta da misle svojom glavom koliko god mogu, i da idu preko ovih narativa koji su formirani i kojim se stalno ponavljaju, počevši od obrazovanja preko medija i političkih poruka, što nije lako i teško je tu biti optimista, ali mislim da je to jedini put.